I čestica revicarce, dobrodošli u novi videoklip. U današnjem videoklipu, u 8. epizodi Sons of the Foresta, ćemo da gradimo bazu i da čistimo okolinu radi kanibala. Tako da, kanibali su nas baš jebali, svako malo, tako da jebi ga. Ali, zato smo jednu sobicu završili sa zidovima u kući. Jebi ga, epizode traju malo, jebi ga dulje ova, jer je ovo kraj trećeg tog streama, tako da, nadam se da razumijete. Ali, prije nego što krenete gledat video, bacite sub, like i šerajte ovaj klip drugima. Put uživajte u klip, ajbe i pozdrav. Gdje da razpavate? Ja, dosta imaš u kući šator. Uvijek zaboravim da imaš u kući. Mislim da prerano smo, prerano. Aj probaj još jednom. Nema šans. Aj još jednom. Dok... Evo ga u kući. U kući žena, pa da, zato ni ne da. Tita, fuck da. Jo, tete! I jao, veliki pred vratima ušao u prokut. Vidim, ali ja to imam drugu opciju. Nemoj bombu. Ne, ma nisam toliki divlja. Neko od nas dvojice treba uzme u ruku ovu šoker i drugi ga cijepa istovremeno. Ne, ja bika, tamo si me na vrijeme digao. To dvoje odjednom spržio, udalje. Ima armor, mamu jebo svoju. Dobar, mrtav je. Evo ga, ženska, kod vrata. Radi da te rastovarim po toj šupčini. Dobro je krepala, ajmo spavati. Krepala, moj kurac diže, da sam joj bio. Nek se mami svoje nadiže. Ajmo spavati. Taj dobro je, bar ne idući dan ne bi ih trebalo biti. Eto, majko, a mjebim u pizdu. A vidiš ti odeš iz kuće, samo kurve privlačiš, vidiš ti to. Rastavljam ja laganin i sve. Evo je, boj bog. Ovo je još gori majmun. Kam idete na kurac. Ajd sad. Pa to sam i čekao da uzmeš. Aj sad. Majku vam jebemo hjedar, odmah hjedare, nema tu. Ni pet, ni šest, odmah hjedare. Ajde da vidim jebem mater, odem uvijek mogu pokupit temo kad god hoću jebem se. Sve što ti sjeo u zid? O jebote, bog tule, pa nije zid da sjediš u njemu nego da sjediš na podu jebem. A bolje i to nego da smeta. Naravno da ih ne mogu iznijeti iz kuće, naravno. A ne staću ni brzo, ajde. Mada mislim da se ja čujem, okej, da sprem te vode i sve. Pištolj, dođi vamo, nema metaka. Znaš, metaka MC neprecizan, boj da se metke daš meni. Ko je u pitanju, gdje, zašto je tamo? Sada ti dam. Alo, ovo Majne Hause, nije yours. Ali ovo je onaj veći govnar. Ne, sam ti idi materi svoje na grob tako brzo ovaj. Umri jebe mi ti boga. Koliko si ga puta meni? O jebote bog, uću te s bombom. Dobar, ajde cijepaj ga, 20 dijelova. Majku mu ja usranu. Još neko, pa da smo gotovi. Brzo ćemo mi do onog šipa po ovaj, još munice. To ja čim si izađem iz kuće tebe jebu odmah. Baš, neko mora. To te ja pitam, bitno da se ja čujem kak treba. Radi čovjek. Evo ga još jedno govno, isto tako govno što si ubio. Pa ja ne mogu. Njega jebu malo previše. Pa kad mene tvoja teta ne jebe, moraju me kanibali jebar. Čekaj, nemoj troši. Ili troši. Kad si niš. Koliko munice? O jebote bog. Nema možda ići. Ajmo se igrat trije. Gdje me digni su sad što nisam krepao. To. Pazi. Nam. Jebam u bog majku upičku. Ovaj otporan jebam u ja mater. A vi zvali pojačanje. Sad. A nema metaka više. Sad. Ja kad uzem veliku sjekiru jebam u ja. Ma ne vrijedi, njega šoker ne ubija. Ja ga spržim na sekunda mu traje i odmah oživi. Nije da padne na potkov ovi ostali. Mrtav sam. Aha, većeš. Gotov sam, odlično. Ja to njega nakrotirao. Evo i beve i sva govna. Šta je to je lik jebote bogo? Ne moram, a stup ne mogu zbog oba dva zida. A stup mi se prvo sjebo jer nisam mogao ovaj... Da njega sjekirom po glavi on pao dole. A nabijem ga ja. A jebom u bomaj. Što ne može ko onaj vikend kad smo igrali da niko ne dira. Jebote Robi, ti kreni u pustinu, nemaš munice. Vidim obukao si neku vojnu opremu, tačno čovjek pomisli da je Rambo na streamu. A ti dva metka imaš. A jebi ga, riza u državi. Pa kad si trošio sad majkem. Znači se opet jebi ga, imam ja sad luk i strele vamo, tada će biti dobro.
To ti je zajebanije nek pištolj aimat, onda znaš. Ne znam koliko ga koristio onu rundu kad smo igrali prije. Slabo. Evo ga možemo vratiti svi nazad. Evo vraćam, ja vraćam ovaj. Aha, znači i tebe moram rušiti. Još samo pita. Evo moram sve srušiti. Što? Ne da mi da gradim. Vjerovatno i ovaj stup pusti jedan. Ovo sve, a vjerojatno. Možda i nije, čekaj. Nije mogu sam raditi. A što? Dobro onda. E sad ako se pojave u skoro vrijeme, ja ne kontam više. Kaže ovaj, a koliko treba municije da odbraniš domaćicu ovu, to misli na tebe. Kaže, ja sam otišao 20 metara od kuće, već je dvere, evo brani me. A jebi ga kad sam ja neprecizan u takvim igricama. Jebi ga, on ne zna pucat, a ja nisam nešto bau precizan ko što se može i vidjet, ali ono, a, opet. A si preciznije od mene. Dobro, to je, obzirom koliko o iskustvu imam u Call of Duty-u i... Stavljaš to je ovo igrica na staminu, ja uvijek zaboravim da je stamina kad treba pucati ili neki klinac. Za vrata između sobe moram prvo cijeli zid graditi, jel? Pa da, i onda ga srušit. Neka gradim ja prvo ove okolne zidove. Daj stavi vamo. Pa jebote, bog, ti sam stavio na drugu stranu. Da znači vamo. Čekaj. Vamo, pa evo. Gdje si ti tu? Tu. Čekaj, sad ću doći. Tako. Ok, čala je rekao ovaj, kličnem ti ga mami u pizu ja. Pa je dobra. A što neće lik sam svojoj ženi kreše. Pa to. Na moj igrici i kamen kretnjak treba će mi sada neki 20 dana ako može da mi ubacite na 30 kila. Daj pare pa će biti. Te napravi ovaj stotku da sjedne jebote, bog nema mira. Vade HD, ma gori autizam nego onaj pinster jeboga ja. Ne sad, nović ali ne sad kurva. Ma već i... Imamo storage. Ova mala ima gori onaj HD, onaj ADHD. Gore nego onaj finster. A, onaj fin. Jo, like gora je nego on jebote sa žicima. Ima 5 minuta mira. Jo, jebem ti. Sti storage, rock storage, log storage, lačo, dobro. Ništa, spirit mi jedino fale. Što se tiče log storage i toga, sad će brat to napraviti sa strane, pokaj garaža, no, parkinga. Sam će napraviti storage, a ba do boga. Neće sad ti trpanje se ima. Sa strane, ali što je, to će pored ovog, tamo pored golfova napraviti. Jel imaš još šta pića, kojim slučajem? To bi ipak ću mora priznat da danas posebno dobro izgledaš na stream. Pa, jebi ga žurio. Sve li imam kojim slučajem šta pića? Šta pića, da. Sekunda, pogledam, imam jedan šta pić. Mnogo sam pun šta pića. Predivno. Pa dobro, iću sad skupljati onda. Ne pijem sok, pijem kafu ba. Malo po srce čistim, ovaj krvotok. Da imaš prozor prema ovom kamenu u sredini, ako je ničem ne služi. Ma ne treba. Reći mi to ba. Misliš ovaj kamen u sredini sobe? No. To se u sredini pa kuće. Da, ovo, a pa to može, ja sam kod onaj zid iza u planinu što gleda. Pa to sam i napravio i sebi i tebi da gleda u planinu i onako uštedim ti par kamenja. Najviše pravim prozore radi estetike i uštedim ti kamenje i živaj se. Znači dječko je jako dobar sa žicima. Pa riječi ima da bi Boga u tebi. Ma ti bi ja. Ne pijem ja crnu kavu, ne spim radi želuca. Dobim žgaravicu. Duše pio sam jedno vrijeme dok sam bio srednja. I onda ono, hoću ovaj. Šta ti je da to ne valja, dečko? A nije toliko jaka kava, već ja prijem u litrenom fazonu, pa onda to baš nije toliko bajn. Znaš. Ne valja to litar na litar na... E, si ga poslao da ne bude crnogorac. Nisam ja, on je sam počeo nešto raditi. Kuplja stikove. Ja ni pip ni obaju. Ja ne pričam s njim skoro vrijeme. Ima stikova, ajmo nosiš. Idemo, desi, dopaj. A bio sam u školi, nego sam dobio žgaricu od previše kave, se jebira. A u školi sam nosio ovu, ja sam u srednjoj nosio ovu šolju, pol litre kave bajo. Pola litre bajo kafe, samo da me razbudi do 1 popodne. Mene profesorca pita kad ću završiti kave koje u 1 i 10. A mislim, bar sam bio iskren, realno. Ne. Ne znam koliko nam trebaju vrata za taj kamen, ali ono, ja sam mislio taj kamen doslovno zatvoriti, ne treba nam uopće. A to znam, da možemo i zatvoriti, nek budu prozori i to je to. No dobro, da nam bude trebao prozor. Joj, što sam osnovno bio dobar džak. Šta ti misliš, bi valjalo story time-ove snimat u vezi osnovne što sam radio pizdarije? U neku ruku, ako hoćeš se blamirati i biti sprdačina u neku ruku da, u neku ruku ne. To da. To je na tebi. A očekuj više negativnog i da će praviti mimo od toga ne, išta pametno. To znam, svakako.
to ima dobro. Nije savje da to radi. Jesi bio u glavni u razredu? Ma nisam. Mislim, neki su me nazivali da sam glavni u osnovnoj bio u razredu. Dobro, jesam, bio sam glavni po pizdarijama, ali ovako da sam bio glavni, da nekome ne zapovijedam ovo ono, a većinom sam volio biti sam. Iako sam uvijek imao nekog okolo. Stikove, Kelvin. Bio je po stikove i on je tamo gore negdje spremio. Eko si mu da mente na bazu. Aha, lik mi je završio ove... Pa to, ti si mu stavio da mente na bazu. Da, lik je završio ove storiće što sam ja playsu, pametno. Eto, vidiš da je, pa nije pametno, ja si mu ti stavio da mente na bazu. Pa nisam ja znao šta znači mente na bazu. Jebi ga. Ja mi ono... Sad zna, sad ga najbolje tako turiti. Isto. Donese ovo, donese ono, da. A maintain je i popravlja, sam skužio. Da. Što je dobro. Nisi valjda imao jedinica u školama, imao sam koliko hoću. Rasadnik čovječe, rasadnik. Znači, sine, jedinica, naš u životu, golf jedinica se toliko ne bi nagledao koliko jedinica u imeniku. Majke. I što nije zahvalit, a nije se za fight, ali opet jebi ga kad si ljenčuga, nema ti druge. Eto ga, naj, eto, sad vučeš kamenje po šume, eto vidiš. A zabavnije to nek pisa, tam se i tu škola, ćeš iskreno. I jao jebote, bo, viš koliko je zabavnije. Kad te kaliba kene gana dok nosiš kamenje. Znak to je lijepo, ej. A ko, kako si me klefio, aj kako. Klefio me ja za Lego, naravno. A, da, da sam zalet. Volite vi plivat, a jel? Aj pliva, Deve, digni, ako možeš. Digao sam te, idem u vodu. Nam pađe, gađaju nekim kurcima. Opet ja. Pa ima pa gađa ovaj spirevima, gogu ovnar. Biš, biš. Aj sad, pa znam, skoči u vodu, samo u vodu, u rijeku ovu dole. Aha, aha. Vid baju. To je taj gona. Mrtav, mrtav. Dobro, dobro. Tebi ću i vratit što si me prvi put klefio. Vid debila što se utopio. Vidim, vidim. A jesi mi pametan. Pa ti skači, pizat ti mater. Ali Ira, jel imam bio nadaren za školu kao i ti, ili da čekao da idem u školu? Isto ko ja, da, Marić. Da, baš smo obožavali školu. Hvala nam je našno najdraža stvar u životu. Koliko mi je žao što sam je završio. Hvala Bogu što sam je završio, Bog te jebo. Vid gamadi. Pa sam što sam uzeo kamen, ne vidiš ti to. Pa neću te kamenovati. Ajde u vodu. Nemoj ga udarat, idi u vodu. I znam zašto, idi u vodu. Mislio sam da će skočit u vodu. Ajde. Evo ga. To, pička ti jata, aj plivaj! Dobro, imamo rješenje. Aj plivaj, mamu ti jebe, babu ti jebe u pičku. E, mala, stižu sa svih strana, jel? Jebu sa svih strana. Sad bi Nugato rekao, molim vas, pripazite na riječki. Nugato ti imao onaj seoski PUBG turnir, znači radio je PUBG Customer i to zove kao seoski PUBG turnir, znaš. I sad je bila Ema Radujković, ovaj Nakić je opet kao Ema Radujka, znaš, u gladnoj poziciji, jebuje sa svih strana. Viće Nugata, molio bi Nakića da pripazi malo na rječnik. A njih gleda 15.000 ljudi. Ja gledam, Bog te, evo, da na mom streamu dovedeš glavu, aj sad ti ne psujem. Majke mi. Tako, ne psuje se na streamu, ma jok, family friendly, sve u full. Ruša nam bazu, sam da znaš. Ruša bazu. Ja čujem ga kako udara neko. Isi sunce ti, Isusovo ne jebem. Aha, crvenjaci. Debeli, da, eno, rokno me. Jebem ja, Boga. Pać, zmići dupe. Hajku ti, a mene ćeš spitit, ja odmah ruku sasjeko. Debeli mrtav. Tako i treba. Pa svi su mrti navodno. Da. Sad bi svi trebali biti. Kako Kelvin ode od Vazević, aj sam vi, neka izvolite. Hajku vam, jejem u pičku. Kelvin, super što pomažeš, a ne trenutno. Trp se, dečko, strp se malo. Onda popravljam. Ma ide. Znači su meni kakavi da škola nije depresivna. Jok, ljudi su depresivni tamo, zgrada ko zgrada je ovako okej. Okay. Pa najjače mi je kad nađem na TikToku video. Aj molim te više, jer morate svaki Isusov put, dok ja gradim, nosim kamenje, mene jebat. Svaki Isusov put, a jebeo mater dokle više, ostate me na miru, ja 4-5 kamenja unesem, vi odmah morate mene jebat. A dobre, nije na bagatelu, ja sam skupio, nisi ti. Zato ja brzo odustane kad igram sam, nije me počnu jebale kogu. Jebemu, pa nisu čuli oni za dijeljenje jebiga, da se tuđa ne smije dijelati. Kad te oni krenu ganjati, samo djuri dole u rijeku, baja će sam skočit kogu dole. Dobre malo, ajde uđi, ajde imaju dame prednost, a malo brže to, imam ja 20 godina. Op.
Jedna baja ti ovdje. Gdje? Pa evo ti ga tu između dreva dole šeta. A vidim, vidim, sad će dobiti. Jebe mi ti boga u pičku ja. Staminu i sve da ti jebe. Ne spavio ga, ja mislim, ja mislim. Jebem ti boga i staminu. Ja mislim da ću forest fire napravit vamo, kak sam trenio. E, baja donijela ti ribu. Donijela ribu? Pa donijela je kome god od nas dvoje, ali ja je neću. Gledam gdje je debil, ako mi nađe da ga odmah kloknem. Kog sad jurca, aj od kog sad jurcaš? Aj kad okvoraš kolica mi reci sam da znam. Hoću. Što ti slažiš drva opet? Ma čistim ovo tu uda, idem i na kurac, hoću se ovo čistiti da mogu vidjeti kamenje i se živo. Sad ću ti ja pomoći. Zato tu slažem da se ne bi risponali ko zadnji put. Sad kad budemo uzeli onaj golf kart, pa kad krenem skretit one jelene, pošto ih ne znam, drugačije ubit, to će biti zanimljivo. A u taj okrug sam i tijel očistit, to je Kelvin treba očistiti zadnji put kad sam mu dao pa je odustao. Čio, nije nego tijel čovjek malo odmort. Evo ti, ti skuplja, ja ću da cepuljim. Ajde. Ne, pogodi me još u glavu s otim. Ne znam koliko ćemo još moći taman mrak pada. Vidim. A ne još od prerane opet će ovaj govnari spojane. E mala, kad već plivaš tu ide pomalo brtkaš, mogla si ovaj drva dogurat. Ne znam koliko je korisno, možemo napraviti onaj fish trap, sad ne znam koliko ribe ima vamo. Pa kad ova mala ufati tu i tamo punika, znači ima nešto. Pa dobro, i ovaj Kelvino treba sam dat zadatak da bring fish. E sad je vrijeme. Idem ja gore, guram ovo kamenja. Iako ne vidim ni put, ni sebe, ni boga, ni ništa. Pa ti treba imat bar paklje te što šaštre. Pa imam, ali brightness na monitoru nemam. Pa imaš OBS i rekao. Pa imam OBS, ali ovo mi malo drka po žicu. Aj začori ga. Ja idem ga začori, dobar. Taman dan to, ko tebe u tepo? Ja, tvoja soba uskoro gotova, će tiče zidova. Koji su evo? 18. Pitao si da kiša padne, evo ti kiše. Malo ovaj, onakva si ni dugo. Ni dugo mi derala po grafički ovaj. E sad koliko će ovi rain collector raditi, bar se nadam da to funkcionira. Vata vodu, vata to bajo vodu. Da muda. Sad ćemo vidjeti koliko je čista. Uf, nije sigurno kisela. Pa dobro, možda je čistije nego da piješ kak se zove ovu rijeku, to mislim. O, riba. Može, može, ba. Ostavi dole, ne mu nosiš gore. Dole i ostavi, to ćeš dva puta idem gore. Još treba nabit vrata vamo, dobro. Aj vidi ovako, napreš mi vamo most, pošto sam ti tu stava drva na redo. Napreš mi s ove strane most. Dimo. Pa tu odmah preko ovog kanala. Preko jezerca možeš. Tu odmah mi napraviš mostić, ja fino odmah mogu tu prelaziti i do kuće i sve živo. Ne uzmi ova dva drve, pa ne moraš javiti, tamo je mina za mostić, odlično. Pazi ide drvo. Moja nek ide. To znao na mene jedno ti tvoj bajo, ne meni, ne meni jedno ti tvoj bajo. To ne moje ja da samo, da tamo tebe ovaj, da. Neka bilo kog sam, nemoj mene. Pejs, 500 logova arhitekt kaže, da sam dobio achievement. Koliko? Pa 500 logova. Ovo, i dobio arhitekta achievement. Vjerojatno zato što sam ja igrao na onom serveru dok ti nisi igrao. Pa ta, tamo ja si ti gradio, ja sam tamo samo cepao. Ne to, nego onom prije serveru kojem nisi igrao, ja random joino lika. A. Koji njega sam dobio od taj achievement. A možeš vidjeti koja achievement je usput ima. Tako da ono. Opušteno. E pa mogli bi jedan dan narko probati igrati. To ne zvuči loše. Da se malo pogubimo u kontrolama. Pa nije lagane to za nauč, pa eto par klikova i naučiš. Već znaš, inventory je na e-course 90% igrica. Trebaš malo udarat, buildaš malo i to je to niš posebno. Koliko sam skužio. Ljudi, jeste živi na live-u. Na Twitchu sam ono rekordan broj. Troje jedno onako full sound. Troje odjednom, šta će to biti. Boga mi. Ono čute, gledaju stream, tu i tamo nešto napišu, da. Nekad ćemo prestići više od 3 osobe, bar onak šta ja znam, 300 osoba da bude, kad će 100 res. A vada jednom. Bajo, šta pravimo, osim što skup... Aha, ti u njemu skupio, pa da nije problem. Ma dobro smo to raditi, se ne trebaš više. A nije, ja sad samo čistim ovo okolo, da mu kamenje viđe, krmlje i to, ni drugo. Da. Samo da vidim gdje kamenje, da ga mogu lakše kupiti, to to, drugo mi ništa ne treba. Pošto to mi najviše prekriva, to kamen, ne vidiš ništa. To ostalo je još samo vrat naprijed na sobi. Još igrat nogomet. Ove kante što se tu spone pored šatora, dobro ga jure, ko lopta. Dobro napumpana lopta, a. Modan. Pa treba nekom šta pića, vamo tima ovaj,
Na 20 tona šta pića, koliko sam mogao na cijepovi uzgled. Nemoj više baje cijepa, dobro je. Pa ne, što sam cijepo drave čove, kad sam mic ove, kak se zove, krmlja i ta sranja, znaš, nožem to mićem i to brzo ide nožem, a ne koristi puno stamine. I onda ovaj, kad sam pomicao šta pića, koliko hoćeš. Ne, mislim sam da režiš još drva, jer sam vidio novi stek drva, pa zato gledam. Nije, to sam poslagao malo po redu na manje smjer. Ja nakupiti još malo kamenja, ovo ti dovest, i onda idem ti donijeti ove logove gore prenijeti. Pa prenesimo te logove i dosta do danas. Mm. Sam treba te logove i ne moraš više ni kamenje, kamenje ćemo idući. Ma sad da donesem ovo za zid da se onda završi. Aj, pa ne sam zavratno. Znaš kak ti je najbolje čistnik, uzmeš kamen ili drvo u ruku i samo bacaj po podu. Ja ću prvo zatvorit ovo ovaj dio na storiđu. Zatvori ova moja vrata prvo. Na vrata, ajde onda ćemo. Dobit ćeš opet hrpu kamenja nazad. No znam, onda ću ovako ovaj zid dole svoj zbrušit. Sam počeo da ti što više to kamenja ponabijam. Pa nemaš sad u kolicima. Pa imam, ali da tamo sve mogu popuniti. Nisam donio baš puna kolica kamenja. Čepo ti vrata i jednu osobu što može proći. Mora skroz do krova tamo, jel? Ja, taman. Taman miljina. Izvolit kamenje. Ovo je prošao bi da mogu do sebe doći. Evo, sad će bavio proći. Sjekiram ovaj, nisam znao da se može kamenja uništavati. Pa to mi mene fascinira. Izvolit kamenje. Znači, neki koriste krampove za to ovaj. A ne znaš što ovo mora, zato što si ti Balkanac pa ovaj, da. Ma u ovoj igrici ne postoji kramp za takve stvari. Znam, možda će developer reći pa niti ovo Minecraft sine. Dobro, kramp jedan možeš naći kad skupljaš onaj sulfur i ti već kak ga zovu. Ja ću da punim moja kolica drveća mi da nosim gore. Ja. Odi Zek, odi, jesam te poklao. Znači me sto Niru izletio iz planete u ovog tebo. Pogledam. Planetama još toliko tamo ne voli. Ajde pa, ajde. Znači 12 logova stane u ovu, je bilo manje. Pa nemoguće, bilo, trebalo bi biti jednako. Nije, prije stalo 24 kamenja, a kad se zove, sad stane 28. Ama, nabijem te ko sad ruši. A feco, di si debeli? Naravno da me klepio. Naravno da mi je guzove sjebo, naravno. Ajde, dođe pliva. Dođe plivat, ajde. A naravno da me izjebo, da me silo ovog gona. Ajde, ajde, zalet. Da me možeš dići ili ne možeš. Sad ću doći. Daj, pičko, ne voliš vodu. Ja sam gotov. Ej, jebe. Ja sejvam, gasim, ja ne mogu više da obrnu. Teka, sekunde, ja sejvam. Sekunde, ja na drugu stranu da sejam dok me ovaj nije ubio. A dobro, polako. A mislim, ne da mi se više dilat sa kanibalima, dosta. Onako ćeš taman ugasit 58 nje. A ja. Onda se popnem do gore na muksovima. Aj, pičo.